nedelje jutro. Noćas nije bilo nikakve akcije. Jutro smo poranili, nahranili smo poziciju. Izvadio sam jedan štap sa bojlom da vidim baš da li je rak dirao, da li je skinuo mamac. Nije bilo akcije ni na tom štapu. Bojla je netaknuta, zamenio sam, stavio sam novu, razvukao sam. I to je to, čekamo. Čekamo podne da vidimo da li će se javiti neki amur. Ovdje udaraju uglavnom od 12 sati do 2-3 sata popodne po najvećem suncu. Tako da imamo nade još uvijek što se tiče ribe. Nedelja je popodne. Vreme je za hranjenje. Malo smo promenili taktiku što se tiče hranjenja. Do sada smo hranili izjutra, sada smo počeli da hranimo pred mrak. Jer ipak ovo je nova voda, divlja voda na kojoj nismo pecali. Meni prvi put da dolazim ovde. Ne znamo putanje te ribe. Malo je lokalnih ribolovaca koji pecaju ovde šarana i jamura, da bi dobili neku informaciju od njih. Uglavnom srećemo ribolovce koji pecaju soma ili belu ribu na plovak. Tako da još uvijek ispitujemo terene, ispitujemo te mikrolokacije koje riba posećuje. Našli smo par zanimljivih mesta na koje sumnjamo da riba prolazi tuda. Pa ćemo probati sa svim mamcima da izazovemo neko od njih da je uzme. Ipak su to stare ribe, velike ribe koje su dugi niz godina u ovoj vodi. Veoma su iskusne, veoma lukave. Vidjet ćemo. U potrazi smo za velikim šaranom. Da srušimo rekord ove sezone. Prvi šaran je bio oko 18,5 kg. Trudit ćemo se da imamo veću ribu. Ali sami znate da na ribnim vodama to se rijetko dešava kod nas. Pa vidjet ćemo. Što se tiče prihrane, bazirali smo se na količinu hrane, pošto idemo na amura. Šarana i ne očekujem toliko da uzme jedino na neku bojlu ako mu se baš bude svidela, pa da uzme bojlu. Inače, što se tiče kukuruze, tigrovog oraha, tu idemo sa malo većom količinom hrane, probajući da spustimo amura na dno. Videli smo ih danas, baš su bili iznad mog hranilišta. Prolazili su par puta. Spustali su se dole, verovatno. Stavili smo čak i podvodnu kameru da vidimo, da zabeležimo neki snimak, ako budemo imali sreće. I to će se naći u videoklipu. Za sada nismo imali nekih poteza. Imali smo nekih par lajnera noću. Ali to mogu da budu i rakovi. Cverglana nema na ovoj vodi. Vidjet ćemo sada kada promenimo taktiku, da li će se nešto promeniti i u dešavanju ribe, kod ribe. Evo, mlađa sad upravo hrani, posle njega idem ja da nahranim svoju poziciju. Vreme je mirno, bez vetra, pritisak je malo iznad normale. Vidjet ćemo kako vreme nas očekuje u narednih par dana. Snimimo malo mlađu kako hrani.
i mlađi i ja imamo po dva hranilišta. Odlučili smo se da potražimo ribu na više mesta, ne da se baziramo samo na jednoj lokaciji. Kod mene je dubina negde oko 2-2,5 metra gde hranim ribu. Kod mlađe ne znam kolika je dubina. Video sam na podvodnoj kameri neke babuške da su dolazili na hranu. Koliko sam mogao da vidim na kamerici. Vidjet ćemo, postavit ću kameru i posle hranjenja, pa ćemo vidjeti šta će se dešavati u narednih sat i po vremena, da li riba ulazi na hranu ili ne. Da li ulazi riba koja nas interesuje ili dolaze samo rakovi i babuške sitne. Voda je čista, ali ipak na dubini od 2-2,5 metra teško se može uočiti riba, bar na kamerici. Vidjet ćemo kakva će biti rezolucija snimka kada se bude prebacila na kompjuter. Na kamerici to zaista teško uočiti, pošto je displej mali. Dok recimo na Gružanskom jezeru sam pokušavao da napravim neki podvodan snimak, ali tamo je voda izuzetno prljava, izuzetno mutna, da čak ni na metar 20 dubini nisam mogao da vidim ništa, sem sitne platike koja kada priđe baš uz sočivo kamere, jedino onda mogu da vidim da je to neka riba. Inače, nešto malo dalje od kamere ništa nije moguće vidjeti. Vidjet ćemo još noćas, ukoliko riba ne bude se javila na tim lokacijama koje mi za sada hranimo. Sutra ćemo potražiti u predelu Trske neku novu lokaciju, da probamo na novom mestu. Video sam na par mesta da se izbacuje sitan šaran. Tu je oko kilogram dva. Levo od moje pozicije koju ja hranim, na nekih 30-40 metara. Mada nije mi cilj upecati tog šarana. Uf, je bilo malo, pavio. Stavi.
Ponedeljak je jutro, negde oko 9 sati. Noć je protekla bez akcije, jutro takođe. Jutro je osvanulo maglovito. Nisu se videli štapovi. Znači, magla je bila toliko gusta kao da je oktobar. Od polovine noći negde je jako zahladnelo, što smo mi osetili u šatoru. Tako da bili su uslovi da se stvori ta velika magla ovde na jezeru. Voda je, da ne kažem, mrtva, ne polumrtva. Sem po neke sitne babuške koja se izbaci, nijednu drugu aktivnost nisam uočio na vodi. Jutro sam baš poranio da ulovim nekog šarana koji se kupa, koji se izbacuje. Ali, nažalost, nisam video ništa. Na podvodnoj kameri, na snimcima, uočili smo samo babuške koje su na hranilištu. Nijednu drugu ribu sem nje nismo videli. To smo gledali direktno na kamerici, na malom displeju. Riba se vidi solidno kada prođe na nekih 10-20 cm od kamere. Vidjet ćemo u pozadini snimka da li se nešto vidi kada budemo prebacio snimak na računar. Ali za sada kažem samo babuške na snimcima. Kafica je jutarnja skuvana. Tako da sad kad popijem kafu, izvadit ću štapove, zamenit ću mamce, pokušat ću sa gumenim kukuruzom, pošto običan kukuruz ne može da stoji na dlaci zbog rakova, raga odmah iseče sa kleštima. Čak je isekao i sunđer koji služi kao podizač. Pa probat ću sa gumenim kukuruzom da vidim da li će njega nešto hteti da uzme. Drugi mamac će biti standardno bojla. Do sada sam mamčio sa bojlom belom čokoladom. Sada ću staviti uz nju i pop-up koji je natopljen i priliven krem kajuzerom. Vidjet ćemo da li će nešto biti raspoloženo za takav mamac. A treći mamac bit će tigrov orah. Pa ćemo isprobati sve moguće kombinacije ne bi li ulovili neku ribu. Za sada 0-0. Nije bilo udaraca,
ni kod mene, ni kod Mladena. Da je bilo i ovo neke ribe na hraniliištu, verovatno bi se upecala, jer nemoguće da svih šest štapova promašimo pozicije. Znači, bar dva štapa mora da su na pravom mestu, ali jednostavno riba ili nije aktivna ili je nema u toj količini koju mi pretpostavljamo da je ima u ovom jezeru. Divlja voda je u pitanju, da napomenem opet. Prvi put smo na ovoj divljoj vodi. Meni je prvi put, Mladen je možda i pecao. Pa vidjet ćemo. Vatreni su ovde amori preko 20-25 kg. To je bilo pre 4-5 godina. Viđali smo amore da krstare jezerom. U vodi su dugački preko metar, znači morate zamisliti koliko su onda tek dugački kad na suvom, ako voda već smanjuje, daje tu neku lažnu sliku, ta riba je mnogo, mnogo veća. To je to za sada, kasnije ću, kada popijem kafu, naravno, razvući ponovo štapove, nahraniti. Neću ići sa nekom velikom količinom hrane. Stavit ću ponovo podvodnu kameru da vidimo da li neka riba dolazi sem babuške na hranu. Pa ćemo probati sve i svašta. Nešto mora da se javi ukoliko budu ušli na hranilište. Ja sam ubeđen u to. Podne, negde oko 3:30, 4:00, vreme za ručak. Biće to krompirići sa slaninom. Dečko koji je ovde pecao 2014-2015. godine imao je tada amore od 20-25 kg. Upoznao sam ga, ovim putem ga pozdravljam. Ne znamo koliko ima u jezeru takvih amora, koliko ima šarana, koliko ima soma. Nismo poneli nikakav sonar, niti pentu da obiđemo celo jezero. Kampanja je isplanirala bukvalno za nepuni dan. Usledio Mladenov poziv. Ja sam bio slobodan sa vremenom, imao sam dosta slobodnog vremena. Na brzinu smo se spremili i došli smo da pecamo. Mlade nije trenutno sa mnom. On je na poslu. Doći će kad završi posao. Pa ćemo razvući njegove štapove, nahraniti poziciju,
Ja sam svoju poziciju nahranio. Večeras samo mogu da razvučem ponovo štapove, da premamčim. I eventualno da nahranim samo sa bojlama i sa tigrovim orahom. Pošto sam bacio solidno kukuruza od jutros. Ostalo je nekih 10 kilograma za mladena. Više nećemo kuvati. Verovatno sutra napustam poziciju. Prekidam kampanju. A mladen, da li će nastaviti ovdje ili na drugom mjestu, to ne znam. Još uvijek nije odlučio ni on. Vidjet ćemo šta ću odlučiti večeras. Vrućina je velika, preko 33 stepena. Pobegao sam u debelu ladovinu. Šator je trenutno na suncu. Ali posle 5 sati nam je hladovina na mestu. Tako da iskladit će se za večeras. Moći će da se spava u njemu bez problema. Sinoć je bila jako topla, jako sparna noć. Sve negde do 2-3 sata. Tada sam osetio neko zahlađenje. Pokrio sam se sa debelom vrećom. Do tada sam se pokrio samo, bio pokriven samo sa peškirom. A ujutru kada sam ustao oko 5 sati, bila je magla kao u sred oktobra. Stalno bacam pogled na vodu, ne bi li uočio opet amure. Da vidim kuda se kreću. Da li su na pravcu i na putu ka hranilištu. Sad je na red došla slaninica da se ubaci u krompiriće. Jutros kad sam montirao podvodnu kameru, namontirao sam je tik uz travu. Tako da nekih snimaka, Bog zna kako, i nema. Viđao sam opet babuške koje su dolazile na hranilište. Nisam pregledao sve snimke. Malo mi je čudna kamera, kao da briše snimke. Čim uključim da snimam nove, ona kao da obriše prethodne snimke. Ne mogu da ih nađem na SD kartici kada uključim kameru da pogledam. Vidim samo nove snimke koje je ona snimala. Nisam do sada snimao ovoliko dugo sa njom. Pa ću vidjeti kada budem otišao u kući da li će na računaru pokazati stare snimke ili će zabeležiti samo posljednjih 15-20 snimaka koliko može da snima u jednoj turi. Jutros je voda bila malo mutnija na snimcima. Prošlog dana je, odnosno juče je bila voda znatno bistrija.
znatno lepše se videlo riba kada prilazi na hranilište. Doduše je da su bile samo babuške, ali opet videlo se lepo. Jutros je malo bila voda kao zamućena. Možda je imalo efekta i ta trava koja se nalazila tik uz objektiv. Pa je ona pravila neke probleme. Sada je kamera na punjaču. Odneću je posle da je spustim posle ručka, da vidimo kako je stanje na hranilištu, da li će pred mrak naići neka riba koju željno iščekujemo na ulici. Utorak je jutro. Noćas nije bilo dešavanja. Zadesila nas je oluja noćas. Bilo je jakog vetra. Severni, sever-zahodni vetar je duvao. Zato je jutro se zahladnilo. Kiša je padala 3-4 sata noćas. Samo jedna babuška je udarila jutros na bojelu belu čokoladu i spala je na pola puta dok sam ja vadio sistem iz vode. Nije ni bilo možda velika. To je bilo sve što se tiče dešavanja na ovom jezeru. Danas pakujemo se, napuštamo poziciju do nekog sledećeg puta. Doći ću sigurno još jedan puta ovde tokom ove godine. Sačekat ću malo da zahladni negde sredinu septembra ili možda čak početkom oktobra. Malo ćemo se bolje spremiti. Sačekat ćemo da trska sazri, da trava padne po dnu. I nadamo se da će tada amur biti raspoložen za jelo. Sada ima baš dosta prirodne hrane. Trske ima oko celog jezera. Tako da možda i nije bio raspoložen za kukuruz, tigrov orah i bojler. Ovaj osmeh na licu znači samo jedno. Upis. Idemo da vidimo. Kada su se izgubile sve nade, stigao je jedan lep divljak. Da opasimo prvo sak. I opet sam bio sam i opet nisam imao sreću da snimim ni udarac, ni borbu. Sada mora biti malo... Opa! I evo ga, nagrada za trud je tu. Lep divljak. Po mojoj procjeni negde oko između 8 i 10 kg. Prelepa riba, prelepa borba. Klasično zakucavanje u donju usnu. Riba je udarila na tajger. I odmah je našla granu. Ušla je u panj. Išao sam čamcem da ga otkačim. Sreća pa je bistra voda pa sam video kuda ide najlon. I mogao sam lako da ga otkačim. Prelepa riba. Stavit ću ga u sak. Sačekat ću mlađu da dođe. Otišao je do kuće po namirnice. Pa ćemo napraviti par fotki za uspomenu. Thank you.
Bravo, dobro. Pokrenimo. Ali bi bio zli... Ajde, mađo, može? Može. Čekaj, mali, polako. Isplatilo, javila se prelepa riba, blizu 11 kg, prelepi šaran divljak, zlatno-crne boje, baš lepa riba. Taktika za ovo pecanje uglavnom se svodila na traženje amura, sa dva štapa sam hranio sa većom količinom hrane, i pokušavao na tom spotu da dobijem amura koji ih ima u ovom jezeru. Međutim, amur se nije javio. Sa trećim štapom sam našao neku poziciju drugu, blizu hranilišta. I tu sam hranio sa manjom količinom hrane, nadajući se nekom šaranu koji će zalutati i javiti se. I evo, to se desilo upravo jutros, kada sam izgubio sve nade. Spremao sam se da pođem kući. Doduše, planirao sam da pođem tek oko 12 sati, koliko je sada. Sada je negde pola jedan. Ali pakovao sam stvari u kola, odneo sam treću turu, sam odneo do auta i vratio sam se do vode da operem naočare. I tada je usledio udarac. Znači, bio sam pored štapa i šaran je uspeo da za bukvalno 5 sekundi prođe 30-40 metara od mesta gde sam spustio olovo i da nađe granu prepreku u vodi i tu se zapetlja. Čamcem sam došao do njega, pošto je voda prilično bistra u jezeru, uspeo sam da vidim najlon kuda ide ispod grana i da oslobodim najlon. I tu se nastavila borba sa šaranom. Nisam se nadao da je te kilaže. Mislio sam da je neki komad 3-4 kg. Ali na kraju procenio sam ga od 8 do 10 kg. Ispostavilo se da je on preko te kilaže. Što me naravno raduje. Izgleda da su mi ovi šareni oko 11 kg. 10-11 suđeni. Nikako da prebacim taj rekord na jezerima sa divnih voda koji iznosi oko 11 kg. Ali Bože moj, bići. Mlađe za sada drži rekord 18,5 kg. To nam je zajednička upecana riba. Trudim se da na svakom pecanju dam sve od sebe, da nadmašimo taj rekord. Evo, ovaj put smo pokušavali da nađemo nekog amura krupnog. Videli smo da ih ima u jezeru, ogromne su ribe, ali jednostavno nisu bile raspoložene za našu hranu. Nadam se da će s jeseni biti drugačije priče. Hvala vam na podršci koju dobijam u komentarima, na YouTube kanalu, na Instagramu, na Facebooku. To mi mnogo znači da nastavim ovo čime se sada bavim. Hvala vam što pratite kanal Valkan Studio. Budite i dalje uz mene. Čeka nas dosta lepih avantura na divljim vodama pre svega. Nadam se da će vam se svideti. Do tada i do sledećeg klipa. Puno vas pozdravljam.
bistro i pošteno na vodi.